Nesta tem que ser. Un solo legendo. Ja se ljudi, ja se držam da te ne ometamo, pa vidit ćemo se. Dobro, Savo. Paži, jel vedi, pa čujemo se, zaprati gore, zaprati me tu, pa... Budem. Pa važi, ajde, prijatelj, sve najbolje, pa živio. Di bio? Ajde. Jasmire, daj nam coku gore, Jasmire. Šta je do coka mrkava? For you, for me, thank you. For you, for me, hello. Desti bre, Savo, legendo. Evo me, gdje si ti? Savo, udajte za mene. Gdje živiš? U Bangladešu. Uj, daleko mi. Bangladeš i da. Pa kako ti je daleko, bre? Pol kameru da te vidi, ne znam zašto idi. Ne radi mi kamera. Ajde, co, ajde. Ali ako budem upalila, ti ćeš da se zaljubiš, Savo. E, ba vezem, poslaću Čiču. Savo, pita. Šta ćeš? Poslaću Čiču ako mi ne bude spasala, bajda i... Ej! Čiču? A? Da ima muža. Ma kog Čiču? Imaš li muža, ba upal kameru? Brate, pal kameru. Evo, čao. Motora si za me. Dobro. Pa ja 28 godina imam, bre, si lud. Koliko? 28. Daj, ne laži me, lijepo. Pa ko ti me laže? Ima Savo, to mi majka. To mi je majka, Savo, ima dva sasa. Čio majka, bolj? Moja. O, šta rekao, ženi, bilži mi iz lajva. E, Savo, Savo. Mama, ovo je tvoja neka vrsnica, ba, pusti u kraj. Kolika sam? A? Pa kolika sam? Šta kolika si? Sve muke moje. Viri sa ovo, da vidi. Viri. Silikon. Silikon. Nemam, Savo, ja sam ravna kod atka. Ma sprem obraza, ti si ko bure. Ja. Ti si ko... Tu jedno, dva bureta, bre, dva. Pa i ovo sam ko kacala, evo šta ću. Aj, ti, da. S kim igraš meč, Savo? Kako nam se zove Matijer, onaj čovjek? Ne znam, neki tamo otkuzno. Ja sam zavaraju, vidio sam na sliku. Odakle si ti, Savo? A? Odakle si? Odakle si? Iz Milića vam. Gdje je to, šta je to, Bosna? Nije. Jo, ko Srebrenica je oblizu. Ja šta kare Kiki da ima crpo u živincama, žele ono, rekao.
Ja uživim tamo, kada je crkva, ja nisam nikad vidio u životu. A to kaže samo, ima li kod tebe gdje je groblje, kada je nema, e ima kod mene, tu ćeš ti meni na mjedeni mjesec. Jesi, žana, jesi, mačko, daj da te zapratim, pa ću sve objasniti. O, jesi mi ljepotica. Koja to? Žana Marković, nek mi se javi privatno, molim je, u dušu. Evo ga, tu. Ova 776, jel? Ehe, ajde. Žana Marković, javde se tamo savi. Sandra Jesse, ljepotici. Kad budem ja u Bosni, Zana Marković, do Asmira i doći ćemo do tebe, Savo. Jel može? Obavezno mi doći. Ma moramo Savo da obiđemo, ne možemo ići na godišnji odmor da se Savo ne obiđe. Pa to je to. Kad si me zatrovao sa ovim TikTokom, baram da dođem da upoznam čovjeka uživo ovoga, što sam zbog njegovih klipova ostao TikToker. Šta ovo, kaj ova, Savo, ja sam ti ljepša. Šta ovo, kaj ova, Savo, ja sam ti ljepša. Halo? Halo? Pa gdje pobjeze ti? Ma ko pobjego? Pa ti? Ma evo me. Čuje se duplo, sad ćete dođe. Savo, imam ja devojku za tebe. Imam ja devojku za tebe. Znaš kakva riba? Ne znam. Zelembać, trinu da popneš gore, ja odo dole. Ajde. Strina, najjače. Evo, Savo, ima jedna za tebe. Evo, Savo, ide dok cuka izađe. Evo, penje. Evo, strina. Evo, Savo, i to pored tebe da je stavi. Nema je sada. Kako je to kjeruštine laju? Šta je tu? Kod mene ovi psi. Hej, stav. Imam one vučijake na polju, pa ne smijem ove male pustiti, pojašće i vučijace. Ajde, nema strine, ne znam što ne ulazi, ali evo ide, evo ulazi ovaj... Neko nam drugi traži. Evo Savo, evo. Hop. Žana, gdje si, Žana? Pa kako ti znaš, Savo, da se ja baš zovem Žana? Oj, pa novine o tebi pisale, čoveče, može. Pa pisale su. Pa kameru mora. Ma nekakvu kameru. Čuvam ja da to bude iznenađenje. Ma šta će biti iznenađenje, bola šta će. Pozdrav za sve, pozdrav. Pozdrav i za vas, dobro došli u live. Čekaj Savo, samo da ti... Hvala. Je li Savo da ti pitam nešto? Reci. Ti svaku ženu meriš, da li je ovo, da li je silikone. Pa daj... Sami žene ko te ime. Nešto vam prekida, jel kod vas prekida? Da, nije internet loš. Nije kod mene. A kod mene sigurno, šta si rekla?
A kako šta sam rekla, ti svakoj ženi nađeš manu, gledaš joj. A čekaj, sad, mi, sad ja tebe da pitam, šta ti nudiš kao muškarac? Nudim da te blokiram nama čim iziđem. Neće da me blokiraš, da me vidiš uživo. Samo u žicu sam te potrafila, divan si. I ti si mi divna. Jesam, Savo. Savo, nije ona divna, ona je Zana. Da, samo sljedeći put kad se vidimo, upoznajemo se u šumi. Au, Savo. Tamamo listaće. Da, da vidimo samo kad ti nudiš, tražiš savršenu ženu, ja ću pripremiti da dođem u šumu. Što bi da radim uporedo s tobom, pa da vidim onda atribute, mogućnosti. Pa ja ne mogu nešto fizički, nadmudrit ćeš me trude. Ne, svakoj ženi ti nađeš manu, dođi vamo da stanemo u šupu jedno pored drugog. Da vidimo kako... Moramo mi u šupu stajati. Ti ne moram u... Ne, u sobu, samo u šumu. Eto, Savo, ti si tražio da te zove. Eto ti sada. Sad. Eto ti sada. Sada ko jež. Neko nam malo kamere upali da im vidimo šta je tu pitan. Večeras ćemo, Savo, sad sam trenutno na radnom mestu. Nego da te pitam zašto nisi sinoć bio kod Eniza. Pa dobar i s jednim i s drugim, nisam niko jednog i kod drugog bio. Pa čekaj, trebao si. Pa ne boga, kodem tamo na ljuća sova, kodem malo me na ljuća sova. Dobro. Ja, zeznu to je da se baca protiv jedan drugoga, znaš oba dvojica, onda bolje ne... Pa ne, šta me zanima, pa čekaj, tek smo počeli, da vidimo ko bolje podiže drva. Ko radi u kući, ko radi na njivi. Slušaj, prvo ti meni reći koje si godište. Ajde dalje da mi to reći. 90. godište. Ti ako si 90. godište, u mene mater će blizance da rodi u 52. godini. Bravo, Savo. Au, Savo. Kako ste dogovorili? A? A? A, kaži, molim lepotice. Slušaj, ja nisam neki, ja sam to iseljao i ja u mene nema, molim, bre, da, o, ne. Šta je, reci, kaži, čujem. Dolazim, snimamo live u šumi. Ma dolazi, ali ako si puno matera, ne mogu te vodati za sebom. Nema ona stvar matera. Savo. Ne vodi to u šumu. Ne znaži, otkad ti se spremam da ti uđem, da vidiš ti šta je žensko, a ne samo ide gledaj silikon. Slušaj, nemoj ti sama sebe, hvala ti lijepo. Savo, reci joj, ne kupali vić kameru već jedan put, da li bilo radno mjesto ili neradno? Ne smam, vojna firma. Pa to ćeš i tako na TikToku za radnje vremena, to ćeš. Ja nisam ovdje radi novca, ja sam samo radi tebe, da tebe vidim. Ti dan i godinu, pa šta ti to? Vidi koliko pratio sam sad. Ode Savo, ode, pa imamo 395 ljudi u live. Evo ga, hajti, si ovim sve i znam. Pozdrav za sve.
Odakle si? Ma tu blizu. Odakle? I Sarajeva. Evo, uključit ću se večeras. Ajde, uključi mi se kasnije. Ajde, ja, ajde, uključi se onda kasnije.